da igrica, a ne da ne mogu da snimim, da ne mogu da snimim. Stani. Stani. Ko djeca, malo. Okej. Okay. Ajde, možemo da idemo dalje. Ujebo majko, ujebo. Još jedna zora iznad grada. Ajde, da posjećemo, a? Telefon meni stalno zvoni. Pojačaj! Zovu Jack i Johnny. Popilo se noća s mama. Još jedna zora iznad grada. Telefon meni stalno zvoni. Ajde, ti stvarno. Ja ličim na stvarnu osobu. Ako znaš, ja ne znam. Ne znam niko. Znam, znam. Ovo je Jack i Johnny Grau. Samo da znamo. Samo spusti. Još jedna zora iza grada. Samo ne prosi. Telefon meni stalo zvoni. Tako je ona, zove Jack i Johnny. Ovo je dobra pesma, ovo je pesma koja je namenjena... Ovo je pesma koja je namenjena svim Nikolama kojima tepamo Johnny. Tako je. Pozdrav za sve Nikole. I svim... DJ je malo pederski, on je Johnny. I svim Jackovima. Kaži. Ako izvođač ne zna za pesmu... Da. Slušaj, spio super, da. Rekla cura samo... Pizura i oblačenja. To je za kaz. Dobro. Ne zna niče ime grupe, Ivane. Sobi. Ajde. Ime grupe, ne. Ime grupe. Kolega. Ajde da polupamo ta jaja u glavuđu, brate. Hrvati su ovo. Za drugari, nemojte staviti kod Šanka, ne može da se snimi igrica, molim. Stanite u red. Lep. E tako, hvala. Ajmo, idemo dalje, niko nije znao izvođača. Ajde, dva. Ajde. Odakle si cele, devojano mlada? A izvođač? Ajde, znam na pamet odmah. Ako znaš izvođača još jednog? Ko iz puške znam. Ajde, ne brukaj se, žena ti je bivša Ivana Šašić, ovo moraš da znaš. Čekaj. Ti si muž Ivane Šašić. Hoćeš da puste još jedno? Još jedno ja je dobro. A može... Il ti me anga, il te zovu braća. Znaš izvođača? O pančiće kažu, prava Srbijanka. Da li je Snežana Đunić? Niko nije šapnuo, čuje Miće, niko nije šapnuo. A vidi. Tako je. Moram da znam, Jovana. E, sad jednu bonus. Nemoj nabrukaš bivšu ženu. O, kraju! Još jedna. Ovo je bilo gratis od Bokija za... Ostavit ćemo ti jaja, neca, ne vidimo.